Poštovani gledaoci, u emisiji Ovo je Srbija, između ostalog, danas ćete videti i ove priče. U Kuršumliji dan žalosti zbog stradalih sugrađana u udesu kod Barlova. Na istom putu nova nesreća. Grad u 8 sela u opštini Topola pričinio veliku štetu mladim zasadima. U Smederevskoj tvrđavi 40 država na svetskom prvenstvu u srednjovekovnim borbama. Za praznike Niški muzeji otvoreni u poseti najviše stranci. U Kuršumliji je dan žalosti. Zastave su spuštene na pola koplja zbog pogibije troje sugrađana u saobraćajnoj nesreći pre dva dana na putu Kuršumlija-Niš kod Barlova. U direktnom sudaru autobusa i teretnog kamiona stradalo je pet osoba, a petoro je teže i lakše povređeno. Na istom putu kod Kuršumlije sinoć novi udes u kojem su povređene tri osobe. Tamo je koleginica Biljana Popović. Biljana, kakvo je stanje povređenih? U pitanju su dva mladića starosti 24 i 26 godina koji su upućeni i u Niški klinički centar i kako smo saznali njihovo stanje je stabilno. Inače, udes se dogodio sinoć oko 18 časova na istom putu kod mesta Rudara. Biljana, ima li gužve na putu i kakvi su danas uslovi za vožnju? Evo, mi se nalazimo na magistralnom putu Niš-Priština. Danas je bilo dosta gužve, ali tako je uvek za vreme praznika, kada ljudi iz većih gradova ili dijaspore dolaze na kraći odmor u zavičaj. Ovo je i glavna saobraćajnica za sve one koji idu put Kosova i Metohije ili se odatle vraćaju u zemlje Evropske unije, tako da ima dosta automobila stranih tablica. Zbog pojačanog saobraćaja i gužvi, vozačima se preporučuje oprez, posebno zbog loših i oštećenih puteva u Topličkom okrugu. Nesreće koje su se dogodile prethodna dva dana nisu ostavile ravnodušnim nikog u Toplici i mi smo ih pitali šta misle o uslovima vožnje i ponašanju vozača u saobraćaju. Ja ne znam gde ima ovoliko tesnih puta, baš u delu gde se dogodila ova nesreća u Toplici skoro. Tu mora da idu i putnički automobili pažljivo, jer ne daj Bože da neko pokuša da pretekne, šanse nikakve. Ima puno rupa, ali radi se krpice, popravljaju se. Čim svude rupe, malo putevi, malo prebrža vožnja, pogotovo mladi. I šta ja pričam o drugom? Više bi se ja skoncentrisao na nepažnju vozača. Eto to i ne samo po tim putevima, nego uopšte imamo i neko... Ja sam vozač dugi niz godina, ali vidim da ljudi stvarno praznici čine svoje, ne poštuju saobraćajne propise. To je ipak najveći uzrok po meni. Nema sumnje, na ovoj deonici neophodan je dodatni oprez, poštovanje propisa i poštovanje brzine. Dragana? Hvala ti. Sa magistralnog puta Niš-Priština javila se koleginica Biljana Popović. Oprez se preporučuje vozačima na svim saobraćajnicama. Na Ibarskoj magistrali je koleginica Snežana Špica. Snežana, ima li gužve i gde vozači moraju da budu posebno oprezni? Dragana, ima gužve na Ibarskoj magistrali. Danas je nešto pojačan intenzitet saobraćaja. Da kažem samo da su u kolovozi suvi, ali to nikako ne znači da se vozači opuste. Neophodno je da poštuju sve saobraćajne propise. A na kojim delovima posebno treba da budu oprezni, čućemo od mog sagovornika i naravno apeli saobraćajne policije. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Pripadnici saobraćajne policije Policijske uprave Kraljevo zbog povećane frekvencije vozila u saobraćaju pojačano će kontrolisati sve učesnike u saobraćaju na svim putnim pravcima. Cilj je sankcionisanje i otkrivanje prekršaja koji predstavljaju najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda. Najčešće sankcionišemo prekršaje nepropisne brzine, alkoholisanost vozača i nevezivanje sigurnosnog pojasa. Ono što mi apelujemo ovom prilikom jeste da svi učesnici u saobraćaju poštuju saobraćajne propise, da se pridržavaju ograničenja brzine, da ne sedaju za upravljač pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci i da vezuju sigurnosni pojas. I na Ibarskoj magistrali možemo li da izdvojimo jedan deo, bar na deonici koju vi kontrolišete? To je državni put prvog B reda broj 22 na deonici Kraljevo-Ušće.
tu je pojačana kontrola i pojačano postupamo prema svim učesnicima u saobraćaju. I da budu verovatno oprezni. Da ne žure zbog nadoknade izgubljenog vremena. Dakle, na apel saobraćajne policije, a ujedno i eto mi još jednom da napomenemo, iako smo se i pre dva dana uključivali sa ove magistrale, da svi učesnici u saobraćaju poštuju saobraćajne propise i naravno da smanje brzinu i prilagode uslovima na putu. Dragana? Hvala ti, bila je to koleginica Snežana Špic. Jaka kiša sa gradom u Šumadiji pre dva dana najveće štete nanela je opštini Topola. U osam sela tog voćarskog kraja stradali su uglavnom mladi zasadi. Marković iz sela Topola decenijama se bave voćarstvom. U 9 hektara mladih zasada sa sistemom za navodnjavanje uložili su, kažu, oko 25.000 evra. Grad ih je gotovo potpuno uništio. Od ovog što je uništeno, mislim da nema ništa. Da se iskoristi za neko tržište. Ovo je mlada voćka, mlad rod i velika su oštećenja, velike rupe koje ne mogu da zacele. Ni Miletići se ne nadaju prihodu. Zbog nevremena nisu ga imali ni prošle godine. Grad koji je pao prepolovio je rod svih vrsta voća. Ova koja je oštećenja kostane, to nije samo za industrijsku neku preradu, za rakiju ili za džemove. Tako da... U Topoli je oko 5.500 hektara pod voćem. Nadležni iz opštine kažu da je stradalo od 500 do 1.000 hektara. Ocenjuju da bi šteta bila manja, da je ispaljen veći broj raketa i nezadovoljstvo prebacuju na radarski centar Bukulja. Ja mislim da je ispaljeno više raketa da ne bi bilo ove štete koje je inače napravljena u našem prvom dejstvu ove godine. Šta je se to desilo, ne znam, da se čuvaju rakete. Ove godine smo imali rakete, ali opet je nešto zatajilo. Koliko imam informaciju strelaca sa lica mesta da je ti naređenja kada se puca, šta se puca, puca se posle grada, je potpuno uzalud. Na radarskom centru Bukulja to demantuju. Kažu da su strelci samo na području Topole dejstvovali sa 6 lansirnih stanica i u 7 navrata ispalili 12 protivgradnih raketa. Da li će se i kada dejstvovati, procenjuje se iz minuta u minut, u zavisnosti od dešavanja u samom oblaku. Vremeno se dejstvovalo, sistem je bio spreman za ovakav jedan nailazak nepogode. Oblak se stvorio i izlučio za 15 minuta i na njega tako kakav se formirao je ispaljeno rakete u 3 navrata onoliko koliko je to metodološki propisano. Ističu i da ispaljivanje raketa ne znači da grad neće pasti, već služi da se naruši prirodni proces formiranja i narastanja gradonosnih oblaka. Ukoliko to nije moguće, dodaju, ispaljivanje većeg broja raketa od potrebnog nema efekta. U pirotskom kraju sve je manje stočara. Staroplaninska sela su opustela, a mladi nisu mnogo zainteresovani za stočarstvo. Takvu sliku pokušava da promeni jedan školovani mladić u pirotskom selu Poljska Ržana. Tek svršeni student poljoprivrede Miloš Pejčić iz Pirota od malih nogu je pomagao dedi na njivi i u štali, pa ne čudi njegova ljubav prema selu. Ključ uspeha je da radite ono što volite, kaže Miloš, pa je to jedan od razloga zbog kojeg je preuzeo porodično gazdinstvo u svoje ruke. Smatram da je proizvodnja hrane budućnost, da je kvalitetne hrane pre svega sve manje i manje i mislim da će ljudi plaćati kvalitet u budućnosti. Ja sam puno srećan zbog toga što neće voda se ugasi, jer tu stvarno ja nazirem dobru proizvodnju, malo te ne, dobru zarada. Biće za nas apsolutno bolje nego da radimo bilo gde. Iako su i do sada imali zaokružen proces proizvodnje od sirovine do prerade, mnogo toga se promenilo od kako se Miloš vratio s fakulteta i počeo da primenjuje stečeno znanje. Jedna od najefikasnijih novina je, na primjer, promjena obroka kod krava, što je rezultiralo tome da, pored povećanja muznog proseka, doprinelo i mnogom boljem reproduktivnom statusu kod krava. Muzni prosek na našoj farmi je trenutno 29,3 litara mleka, odnosno bruto 650 litara mleka. Pejčići će uskoro graditi novi objekat i još povećavati broj grla i zato koriste i državne i subvencije lokalne samouprave Pirota. U stočarstvu ćemo najprije finansirati kupovinu i nabavku priplodnih grla, a zatim i opremu koja se koristi u stočarskoj proizvodnji.
pravo imaju sva registrovana poljoprivredna gazdinstva na teritoriji grada Pirota. Interesantno je da u pirotskim selima, gde je nekada ovčarstvo bilo najzastupljenije, poslednjih godina primat zauzima intenzivna govedarska proizvodnja, pa su i subvencije u stočarstvu uglavnom usmerene ka povećanju kvalitetnih grla goveda. U protekla tri dana dva puta je pucao cevovod u centru Vlasotinca. Sve ekipe Vlasotinačkog vodovoda od jutros rade na zameni oštećenog dela cevovoda postavljenog pre pola veka. Zbog radova sa mreže su isključeni žitelji užeg centra grada i dva sela. Prema rečima Zvonka Ilića, direktora vodovoda, snabdevanje vodom biće normalizovano tokom popodneva. Previše opterećen saobraćaj. Tu idu dosta ovih teških kamiona sa preko 40 tona tereta. I sad ćemo tu jednu paršu cevo do nekih 5-6 metara da promenimo kako bi sanirali ovaj deo za sada. Nažalost, imamo i telefonske kablove, ne smemo za sada da diramo ništa. Sad ćemo da saniramo, onda ćemo kroz, što imamo projekat rekonstrukcije azbestne vodovodne mreže, da nađemo sredstva i da rekonstruišemo ovaj deo grada. Ostanite sa nama do kraja emisije, vidjet ćete i ove priče. U Smederevskoj tvrđavi 40 država na svetskom prvenstvu u srednjovekovnim borbama. Za praznike Niški muzeji otvoreni u poseti najviše stranci. U Smederevu je danas počela bitka nacija, svetsko prvenstvo u srednjovekovnim borbama. Sva takmičenja održavaju se u Smederevskoj tvrđavi, tamo je Novica Savić. Novice, kakva je atmosfera? Mogu reći da je atmosfera kao da ste se vratili u srednji vek. Zaista je ovo pravo mesto za organizovanje borbe nacija, odnosno srednjevekovnih viteških borbi ili svetskog prvenstva, kako ga ovde zovu. I zovu ga s punim pravom jer učestvuje preko 40 država i to ne samo onih evropskih u kojima je jeli, srednji vek i viteške borbe bile najviše zastupljene, već tu ima i Kineza, predstavnika Australije, Argentine, Brazila, Meksika. Dakle, vitezovi iz celog sveta su danas ovde u Smederevskoj tvrđavi i tu će ostati sve do 5. maja. Preko 2000 učesnika se ovde takmiči u viteškim borbama u više kategorija. E sada kada pogledate kako izgledaju te viteške borbe, one na prvi pogled i ne deluju baš preterano viteški, ali imaju i one svoja pravila. Naime, svi borci su zaštićeni oklopima, ne sme se udarati oružjem van zaštićenih delova tela i tako dalje, da ne ulazimo sada u sve te sitnice. Ali evo šta kažu organizatori i učesnici. Takmičenje se odvija u naredna 4 dana u različitim kategorijama, znači pojedinačne borbe 1 na 1 i onda idu grupne 5 na 5, 12 na 12, 30 na 30 i za nedelju spremamo spektakl, ako Bog da danas vreme posluži da što veća publika doživi tako nešto, 150 na 150, znači 300 ljudi će biti ovde na borilištu, to do sada svet nije video. Ovo je pre svega sport. Udarci jesu pravi, ali tu fair play je ipak najbitniji i trudimo se da ne povredimo svoje protivnike namerno. Eto, čuli ste i predstavnika, kapitena naše reprezentacije. Dakle, srpska reprezentacija će pokušati ovde da osvetla obraz srpskih srednjevekovnih vitezova. Inače, ovde u Smederevskoj tvrđavi je formiran i čitav jedan kamp u kome ispod šatora borave učesnici, a tu je i bazar na kome možete pogledati ili kupiti razne artefakte iz srednjeg veka, od recimo malih torbica, garderobe, pa sve do oružja koje se u tom periodu koristilo, osim ovih borbi koje se ovde u tvrđavi održavaju svakog dana, dakle do 5. maja. Predviđeni su i koncerti poznatih rock grupa. Dragana? Hvala ti, Novice. A danas je izvanično počela turistička sezona u Lazarevom kanjonu, saborom koji su organizovali turistička organizacija Bora i udruženje Vlaha Primovara iz Zlota pod pokroviteljstvom grada. Vanja Čolić je u kanjonu Lazareve reke. Vanja,
da li je bilo kiše i kakva je atmosfera na Saboru. Kiše nije bilo na sreću i atmosfera na Saboru je iz časa u čas sve bolja. To znači da prema našoj proceni čak nekoliko hiljada ljudi se smenjuje na raznim lokacijama. Pretpostavljam da deo atmosfere možete i da vidite. Inače, ono što možemo kao podatak izneti, do ovog trenutka oko hiljadu ljudi posetilo je Lazarevu pećinu, to je zvanični podatak turističke organizacije Bora, prema broju prodatih ulaznica. Inače, za Lazarevu pećinu zna se još od prvih zapisa Kanica, a potom je naš Jovan Cvić, naš poznati naučnik, istraživao dosta dugo celu istočnu Srbiju i naročito Lazarevu pećinu. Mnogi su od turista danas prvi put i u ovom kraju, ali i u Lazarevoj pećini. Evo šta smo zabeležili. Niste bili nekad u Lazarevoj pećini? Ne, prvi put. Odakle ste? Iz Niša. Kako vam se čini? Lepo, lepo, predivno. Pa lepo, prelepo. Organizujemo takmičenje u pripremi etno jela na licu mesta. Po završetku pripreme, znači, proglasit ćemo najukusnije i najautentičnije jelo. Kao i imamo i deo sa štandovima gde su istaknuti suveniri, proizvod je domaće radinosti, takođe od udruženja koji su danas ovde sa nama na ovoj manifestaciji. Nadam se da ste mogli da osetite deo atmosfere sa ovog zaista jedinstvenog Sabora i svi oni koji zbog jučerašnjeg dana koji je imao i kišu i sunce nisu bili na Uranku, iskoristili su današnji dan da provedu u kanjonu Lazareve reke pored koje se mi nalazimo i kod Lazareve pećine. Videli ste, za sve je bilo po nešto, od jela, pića i dobre zabave. Dragana. Hvala ti, bila je to koleginica Vanja Čolić. I juče i danas na izletištima, pored reka i jezera, su samo najuporniji, uglavnom mladi. U okolini Aleksandrovačkog jezera kod Vranja ima kampera i izletnika, ali manje nego prethodnih godina. U prirodu sa priborom za roštilj, ali i toplijom garderobom, zaštitom od kiše, vetra. Nekoliko improvizovanih šatora u okolini jezera za svakog dovoljno mesta. Nema gužve. Ima i oni koji su ispod borove šume pronašli mesto za kampovanje, tu su tri dana, i oni koji čekaju izletnike i kupce. Igrali smo karte, bili smo da pecamo jutros. Imali ribu u jezeru? Pa onako, zato što je zagađeno jezero. Močvara čista. Pa kako ste smeli da pecate onda? Pa mi od sa strane pecamo, ne ulazimo mi u jezero. Pecamo iz hobija. I što raditi s tom ribom? Ništa, vratimo u jezero. Mislim da će bude više naroda. Da li će vreme to da dozvoli? To će da vidimo, juče je dozvolilo do 5-6 sati, a danas će vidimo. Okolina jezera je čišćena pre praznika. Komunalna policija je delila izletnicima vreće za otpad. Postavljene su i kante, ali opet ima smeća. Bacamo smeće, da bar je sad tu i posle kupimo. U kesama za đubre se kupimo i vratimo sve. Organizom se kupimo, vratimo normalno. Ali to ne rade svi, jel da? Pa, ne baš svi. Ima i onih koji rade. To su poljoprivrednici iz Aleksandrovca. Obrađuju njive, čuvaju stoku. Stoka ne zna za praznik, se ko radno malo. Preslovili smo Uskrs. Sad malo će posle podne da idemo. Aleksandrovačko jezero je sanirano pre 9 godina, ali i posle toga registrovano u vodi modrozelena alga koja luči toksini i ugrožava živi svet. Bilo je i bakterija. Jezeru je neophodna još jedna obnova. Do tada je zabranjeno korišćenje vode iz jezera i napajanje stoke. Svakog 2. maja na imanju porodice Gabrić okupljaju se jugonostalgičari. Deceniju i po od nestanka Jugoslavije pokušavaju da ožive socijalističke ideje i vrednosti. Nekoliko stotina jugonostalgičara prilikom svakog susreta u Subotici podsete na tekovine i vrednosti koje su poštovane u staroj Jugi. To su te vrednosti gde je radnik bio na prvom mestu, gde je radnik upravljao fabrikama, gde je seljak upravljao sa zemljom.
Poštovaoci socijalističkog samoupravljanja smatraju da nove generacije ne mogu da očekuju ništa dobro od aktuelnog kapitalističkog uređenja. Svi misle da će postati kapitalist, međutim to nije moguće. Moraju da se bore za taj samoupravni socijalizam koji je bio bolji od ovoga liberalnog kapitalizma. Jugonostalgičari navode da su radnici u sadašnjem sistemu potcenjeni. Dve prosečne plate radnik danas u Subotici, Srbiji, ne može jedna porodica da živi. Znači, te stvari moramo menjati, izaći više u susret radniku. Rešenje je da radnička klasa počne svoj biznis, ako već ostajemo u kapitalizmu. Svaki majstor koji je majstor, on govori sve jezike sveta. Gabrićevi žele da četvrta mini Jugoslavija bude muzej na otvorenom, koji će u volonterskim kampovima okupljati nove generacije. Da pozivamo ljude iz celog regiona, mlade pre svega, da dođu, da se upoznaju, da te neke, da kažemo, možda prepreke mogu da pređu uvek sa upoznavanjem, sa sticanjem prijatelja sa svih strana. Neki mlađi posetioci odlučili su da praznični dan provedu sa porodicom na imanju Gabrićevih. Druženje, to je najbitnije. Nema nacionalnih razmirica, gluposti, svi smo isti. Proslava Međunarodnog praznika rada u Subotičkoj mini Jugoslaviji završena je druženjem uz nezaobilazni vojnički pasulj. U Nišu su tokom praznika otvorena 4 muzeja, a najposećenija je čuvena Ćele kula. U Nišu je koleginica Jelena Piljević. Jelena, kakva je posećenost ostalih muzeja tokom ovih praznika? Pa, Dragana, puno je građana, sugrađana i posetilaca koji su odlučili da ove praznične dane provedu upravo tako što će posetiti neki od muzeja, tim pre što je vreme bilo dosta promenljivo i pomalo nezgodno za odlazak na celodnevni izlet. Radila su 4 muzeja, tako da su na raspolaganju bili muzej sinagoga, stalna arheološka postavka, nekadašnji logor Crveni krst i Ćele kula ispred koja se mi sada nalazimo. Muzej Ćele kula trenutno ne radi, bio je otvoren do 15 sati. Naša ekipa je bila ovde danas pre podne, zatekli smo dosta turista, uglavnom iz inostranstva, pa smo malo porazgovarali sa njima i sa osobljem muzeja. 1. maj ove godine nismo nigdje išli. Vremenski uslovi nisu bili najbolji baš, pa smo odlučili doći u Niš, obići malo Nišku banju, Ćele kule. Tu smo. Lepo nam je. Prvi put smo tu. Nisam bio siguran šta da očekujem. Samo sam video znak na putu i došao. Jako je neobično videti kulu od lobanja. Muzeji su jedna od ključnih stvari kada dođem u stranu zemlju. Volim istoriju. Ovo je nešto sasvim drugačije, posebno. Nije isto kao drugi muzeji. U toku ovog praznika, počev od subote 27. zaključno sa današnjim danom, ovaj objekat je posetilo pa skoro 1000 ljudi, bez obzira što je i vreme bilo loše, znači baš je veliko interesovanje. I od toga otprilike pola su strani turisti, a pola domaći. Da se samo kratko osvrnemo na istorijat ovog spomenika, sagradili su ga Turci u znak odmazde, ogorčeni zato što su izgubili mnogo svojih vojnika u bici na Čegru. Radiće ovi muzeji tokom predstojećeg vikenda od 10 do 15 sati. Samo da još kažemo za zainteresovane da je cena ulaznice za odrasle 200, a za decu 150 dinara. Dragana. Hvala. Iz Niša nam se javila Jelena Piljević. U Užičkom kulturnom centru premijerno je prikazan studentski film Dreams u režiji Anđele Andrić. Junak komedije je taksista koji živi jugoslovenski i američki san. Prokleta je Amerika i zlato što si ja. Baš kada je Trump obznanio da je američki san umro, jedna mlada Užičanka je odlučila da na filmskom platnu oživi ideju i ideologiju sna i da se, pripovedajući o stereotipima, mentalitetu i životnim datostima prosečnog Srbina, poigra sa suštinom snova, neuhvatljivih i po pravilu adresiranih na neko drugo, bolje mesto. Uvek se teži da se beži negde na zapad, uvek je tamo negde bolje i uvek sanjamo te krajeve. E sad, pitanje je da li je tamo bolje. Ovo je bio moj najveći san, nije bilo lako, ali ujedno bila i neka vrsta merenja sopstvenih mišića. Uspela sam da se izborim sa svim.
Za samo 8 dana snimanja, ali godinu dana montaže, nastao je 35-minutni kratkometražni film, a prvi koji su ga gledali ocenjuju pametan, duhovit i uzbudljiv. Anđela je uspela da ono što je žela da pokaže, znači da spoji ono folklorno, naše izvorno, sa nečim modernim i da prikaže onako na jedan groteskan način, a to je idealno, dakle kao spoj lepog i ružnog, i smješnog i tužnog, da prikaže današnju stvarnost. Baš se jako lepo sećam tih trenutaka snimanja filma. Oduševljen sam ono posle premijere, stvarno. Osim čitanja scenarija gde sam videla da je ona stvarno izuzetno talentovana, prvo za pisanu reč i da je divan scenariju napisala, ja sam sad vidjela da je ona izuzetno talentovana, darovita i da je u bukvalnom smislu napravila jednu divnu priču, divnu poruku je veliku poslala filmu. Utisci su divni zato što Anđela i ja smo odrasli zajedno ovdje, onda smo ušli ja u svet glume, ona svet reži i produkcije, tako da mi je mnogo drago prvo što me je zvala da radim ovo, onda mi je još draže sada kada je film izašao i što se to baš desilo ovdje. Prva užička rediteljka se tako predstavila svom gradu, potvrdila talenat i nagovestila da se s pravom od nje novi dobri filmovi mogu tek očekivati. A ovaj njen prvi san u maju će biti prikazan i u Jugoslovenskoj kinoteci. Članovi iz Renjaninskog hora Josif Marinković pevanjem prikupljaju novac. Motiv je učešće na horskom festivalu u italijanskom gradu Firenci. Uglavnom pevaju za druge, a sada Zrenjaninski hor Josif Marinković nastupaće i za sebe. Tačnije, pevaju da bi sakupili novac za takmičenje u Italiji. Višestruki osvajači prestižnih evropskih festivala i naših horskih takmičenja dobili su poziv da početkom jula učestvuju na 3. internacionalnom horskom festivalu Leonardo da Vinci u Firenci, ali im je za to potrebna pomoć. Mi se zaista trudimo na svaki mogući način da prikupimo donacije da bi mogli da otputujemo na to takmičenje i nadamo se da ćemo uspjeti u tome. Hor čini 35 đaka muzičke škole Josif Marinković uzrasta od 14 do 19 godina. Mladi Zrenjaninci osvajači su čak 42 nagrade za horsko pevanje. Pa jednostavno jako lepo začuti, mislim, nešto novo. Ono što se danas sluša nije ovo što mi radimo na horu, tako da jako je prijatno zvuči. Prošle godine smo bili u Ohridu i jako smo se lepo proveli, i družili smo se, kupali smo se, pevali smo i jako nam je bilo lepo. Da li se nadaš da će to biti u Italiji? Da, mislim da će biti još bolje. Ljudi vole da nas slušaju, prosto. Mi imamo ovako mali grad koji se vodi kao i grad horova i poštuju ljudi to što profesorka Zorica radi i poštuju nas. Horsko takmičenje u Italiji imaju veliku tradiciju i popularnost, a Banaćani bi se u Firenci takmičili u kategorijama omladinskih horova i folklornoj muzici. Ipak, sada sve zavisi od uplata koje se mogu donirati internetom ili na nastupima hora. Kragujevački pisac za decu Aleksandar Janjušević, sekretar osnovne škole Natalija Nana Nedeljković, do sada je napisao 4 knjige pesama. Autori svih ilustracije u njegovim knjigama su deca iz cele Srbije. Po profesiji je pravnik, hobi mu je novinarstvo, a veruje da se rodio kao pesnik. Rođenje ćerke Sofije pre 13 godina, a potom i sina Petra, pokrenulo ga je. Kaže da se ozbiljno posveti književnosti. A njegove pesme sa istim žarom čitaju i mladi i stari. Jedne uvodi u život, a druge vraća u detinjstvo. Davao sam teme pesama bez ikakvih drugih pojašnjenja i objašnjenja. Onda su deca pustila to mašti na volju i rezultati su sjajni. To su pesme i kratke priče i neki dramski tekstovi, ajde da kažem, koji su već i pretočeni u pozorišne predstavice. Deca su neiscrpan izvor inspiracije. I pisanje za njih je pravo zadovoljstvo, a on je odlučio da ih u svoje stvaralaštvo uključi na još jedan način, kao ilustratore. Zato je 2016. godine objavio konkurs za ilustrovanje svoje treće knjige Kad porastem, bit ću mali. Potom i 2018. za knjigu Od kiše se raste. Deca iz vrtića i osnovnih škola iz cele Srbije poslala su više od 1000 crteža. Među izabranim ilustratorima su i dva učenika škole u kojoj radi. Došla je učiteljica sa papirićem da odaberemo nekoliko pesama koje će da izađu u knjizi. Ja sam odabrao neke pesme i ilustrovao. Meni je došlo na ideju da nacrtam Deda Mraza. Kada sam nacrtao za neki dan, učiteljica je došla u učionicu i rekla da je moj crtež izašao u knjigu.
Deca će ilustrovati i dve nove knjige koje bi trebalo da budu objavljene ove godine. Do tada Aleksandar redovno posećuje škole u Kragujevcu, ali i širom Srbije, promovišući istinske i pomalo zaboravljene vrednosti. Pančevka Vesna Marinković je za skoro dve decenije stvorila kolekciju 320 različitih kasica. Taj hobi joj nije pomogao da uštedi novac, ali joj je, kako kaže, doneo mnogo radosti. Kolekcionarski hobi koji ima Pančevku Vesnu Marinković ne košta mnogo, a donosi joj veliko zadovoljstvo. Prilikom jedne posete Zagrebu u prodavnici joj je pažnju privukla kasica prasica. Kupila joj je i od tada počinje njena ljubav prema tim simpatičnim predmetima. Mnogo su slatke, no ona mi se dopala jako i onda sam je kupila, donela kući i stavila, ali mi je bila nekako usamljena. I tad sam nekako shvatila koliko su lepe i slatke. I odmah sam poželjela još kasica. Počela sam polako da ih tražim po knjižarama, po buvljim pijacama, u inostranstvu i zbirka je polako rasla. Vesnine kasice su napravljene od različitih materijala. Svaka je osobena, drugačije šare i dizajna, a dobija ih na poklon od prijatelja ili ih sama kupuje. Voli da putuje, obišla je mnoge evropske i asijske zemlje, a poslednju je nabavila u Kolumbiji. Po Evropi smo putovali, smo bivše Sovjetske republike, u Azerbejdžan, Gruziju i svuda smo doneli neku kasicu. Jedina nema u arapskim zemljama. Vesna kaže da joj kasice nisu donele novac jer više voli da troši nego da štedi, ali jesu sreću. Pa mislim da donose sreću i kažem, eto tako su mi nekako simbol nekog tako prošlog vremena kad su ljudi još uvek stavljali to u kasice novac, kad se stvarno štedilo, kad se deci kupovala prva kasica prasica. Vesnina kolekcija raste i nema gde da je čuva, zato je želja da obezbedi mali muzejski prostor i pokaže ih zainteresovanim posetiocima. Sportski savez osoba sa invaliditetom u Kruševcu treću godinu za redom organizuje sportski kamp za slepe i slabovide. Za razliku od prethodna dva, u kojem su učestvovali i stariji, ovogodišnji je okupio samo decu. Atletika kao bazni sport neizostavni je segment četvorodnevnih aktivnosti u kampu koji je okupio decu od 7 do 17 godina iz svih krajeva Srbije. Pod budnim okom iskusnih trenera i asistenata uče kako da prevaziđu strahove i savladaju prepreke na atletskoj i životnoj stazi. Ovo mi je prvi put da sam na sportskom kampu i veoma mi se sviđa, pre svega zato što sam upoznala mnogo novih ljudi i pre svega prijatelja, pa i zato što nam je sve vreme ispunjeno, bavimo se sportovima. Prvi put radim atletiku i prvi put sam igrala golbal i jako mi se sviđa. Bez obzira na to što oni imaju neki invaliditet, to što ne vide, ali to ih ništa ne razlikuje od nas ostalih, tako da oni su stvarno i divne osobe i divni prijatelji i mnogo toga može i od njih da se nauči. Sportska motivacija dece osnovna je ideja kampa, ali ne i jedina. Neće iz ovoga kampa svi postati sportisti, naravno, ali će postati neko ko će da nauči da poštuje zajednicu, društvo, da se uči nekim samostalnim radnjama, aktivnostima i kroz to će sutra postati ravnopravan član društva. Pored atletike, plivanja i neizostavnog golbala, sporta koji se igra zvučnom loptom, učesnici kampa oprobali su se i u kuglanju. U kampu je pre svega uvek zanimljivo, jer ne verujem da uz puno aktivnosti i mnogo društva može biti dosadno pre svega. Što se tiče kuglanja, kuglanje je jako zanimljivo i nije naporno ako se to želi. Ideja je da okupimo što veći broj dece, da im predstavimo sve moguće sportove kojim oni mogu da se bave i da u njima prepoznamo afinitete za neke određene sportske discipline. Korak ka zdravom životu već su načinili, a svaki naredni iskorak u svet sporta predstavljaće veliku pobedu za njih lično i za organizatore kampa. Više o vremenu, Lidija Marković. Naredna dva dana u Srbiji više sunca i toplije vreme. U subotu krajem dana novo naoblačenje sa kišom i pljuskovima, a od nedelje i hladnije. U petak ujutru i prepodne pretežno sunčano, posle podne prolazno umereno na oblačenje, tek ponegde kratkotrajna kiša i pljuskovi s grmljavinom uglavnom na severu i zapadu. Vetar slab i umeren, na severu povremeno jak, zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 5 do 12, najviša dnevna od 20 do 25 stepeni.
U subotu ujutru i pre podne pretežno sunčano, popodne postepeno na oblačenje sa zapada i jugozapada, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. U nedelju i početkom naredne sedmice oblačno, od ponedeljka hladnije sa kišom i pljuskovima. Na visokim planinama iznad 1500 metara sa susnežicom i snegom. Priče iz Srbije pogledajte i na našem sajtu i multimedijalnoj platformi RTS Planeta. Pratite nas i na društvenim mrežama. A emisiju Ovo je Srbija gledajte i sutra uživo na prvom programu oko 15 časova. Sa vama će biti koleginica Zorana Koršoš-Nikolić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.